Kako ja da? Banane. Bože, majka će mi Ne mogu ja stojim, ja ne stojim. Ne mogu, šta će ga volim pauš, slabo sam na njih. 60, 61. Znaš šta me živo zanima? Ne bi se pljasnulo s ovom mužu. Ali moraš ti da mi odgovoriš. Opa! Oko, ja? Ovako. Šta ćeš se ja? Ispekao sam se. Čarne oči ima, divna. Nemaš pojma. Malos, nemaš malo snimati. Mene udaraš. Mene udaraš, jes. Ja mene udaraš. Mene nećeš udarati. Mene udarati nećeš u sisu, jel ti jasno? A oprosti, brate, nemoj, brate. Marš, seljačino jedna. Marš, kakva si ti muškačina, udaraš mene u sisu. Marš, bre, da Bog da crko, nikoga ne kunem, tebe kunem, zato što dižeš nogu na dojku. Sram te bilo. Sram te bilo, ja sam mislila da si ti dobar momak, sram te bilo. Jesi ostala da te šutne, jebote. Pa teo da me šutne u sisu, šta? Brate, pa šta me, znači prskaš bez ikakve potrebe. Teo da me šutne. Brate, prskam Teo bez da me ikakve potrebe. šutne. Govno jedno, govnasto. Ne možemo, gospođo, nemoj da me se kida. Prostačino. Ma, brate, boli mu uvo, čuš. Debil. Nije. Vidi kako, vidi. Biješ ga, bre, Ko Sveti Ilija bije. Što hoćeš? Da ga ljubiš sada. Pa ljubi ga, ja kontra navoj, gospođo, svaki. I onog tamo lepog da se ljubi. Šta se naljuti sad ova? Šta bi? Ko mi je da samo mi se obratiš? Ja vas nadgledam da znate, sama sam se proizvela. Sama sam se proizvela. Pa što odnese sliku ti mala? Što odnese sliku? Ja i ne znam koliko košta. Čuti se će mi kaže, Marta, šta vas briga? Da se igramo nešto. Šta kažeš? I on, ispade govno. Molim. Da. Maci, nećeš mene da malo čuješ i ispoštuješ, nećeš? Sliku zašto da si uzela? Pa zato što je bila moja slika tamo, Žiž. Šta nije jasno. Opasna je, opasna je.